Dobro mi došao. Bolje ti našao. Ej, ti kažem, prošli put kad si rekao, idem na dva mjeseca, me neće biti tu, ja kažem, ko će sad iščekati dva mjeseca da te nema ovdje i moram da ti se zahvalim u ime svih naših gledalaca i u ime naše ekipe što si uvijek tu kad nam treba informacija o tebe, a Boga mi ima i šta da se priča sa toga. Pa da, ja nekako volim da dođem kod vas, pre svega da čujem uvijek ovakve najave, to mi uvijek prija. Žalim se, ali nekako stvarno volim da dođem kod vas, nekako i vama dugujem zahvalnost jer ste uvijek tu za nas, uvijek sve ispratite, tu ste na svim premijerama i nekako mi je stvarno uvijek drago da razgovaram sa vama. Da, jesi me vidio na parkestički kad sam dao onaj koš? Nisam. Nisi vidio? To sam nekako propustio. Dobro, gdje si bio sinoć? Na utakmici? Bio sam u utakmici Partizan i Monako. Ozbiljno sam se zarazio u posljednjih par godina košarkaškim klubom Partizan. Mislim, to je, Partizan jeste moja ljubav od malena, to je ono što se prenosi s kolena na koleno, ali da, nešto sam se, od kad je Željko Bradović došao tu, uz neke moje prijatelje, sad ove godine sam sa kolegama odlučio da uzmemo i neke sezonske karte i sad ne propuštamo. Daj nam malo rezime te utakmice, kako je bilo, ko je bio dobar? Jo, da, bili smo fenomenalni, samo da nastavimo ovako, bit ću prezadovoljen. Pa dobili smo, ne znam, sa par poena razlike. Bilo je vrlo neizvesno, ušli smo u produžetke i tako dalje, ali smo se izborili. Ali nekako mi stvarno to prija jer je to mi je jedini beg koji imam od pozorišta. I onda da nekako mi stvarno prija, posebna atmosfera i nekako kad vidiš 20.000 ljudi na jednom mestu, pogotovo kad vidiš... Kažu najvatrenija evropska publika. Pa sigurno jeste, da, to sam 100% ubeđen, pogotovo mislim da je ono najzaslužniji čovjek za to, apsolutno Željko Bradović, čovjek sa koliko ljubavi i strasti radi taj posao. Nekako baš, mnogo razmišljam o tome kako bi bilo fenomenalno da svako od nas ima takav pristup poslu kojim se bavi. Jer je to stvarno nevjerovatno, ta energija i ta ljubav i strast, to nikad nisam video. I nekako se to prenese, mislim. Da, da. Naravno da je čovjek najtrofejniji naš trener i tako dalje, ali publika to nekako osjeti. To je nevjerovatno. Nekad zna, nekad ne zna. U njegovom slučaju izgleda da zna. Ja sam gledao kada sam intervjuisao gospodina Abramovića. Da. Da izađu svi na teren, ali kad on izađe, da, onda publika sa velikom dozom poštovanja odreaguje na njegov izlazak na scenu. I to je fenomenalno, to treba zaslužiti. Jesi čuo što sam rekao na scenu? I to je jedna vrsta scena. Pa jeste, apsolutno, apsolutno. Rekao sam mi dva mjeseca, nisam tu, idem u Novi Pazar, radimo novu predstavu. Rekao sam, ne sviđa mi se baš naslov, ali ja samo iz ideje grobova, smrti ovih loših situacija. Šta je ta, o čemu se radi Ljudi bez grobova? Da, Ljudi bez grobova je roman Enesa Halilovića. Čovjek je Novopazarac koji je za prethodni roman Ako dugo gledaš u ponor, dobio Ninovu nagradu. Bravo. Za Ljude bez grobova je dobio Vitalovu nagradu. Bravo. Jedan izuzetno priznat pisac. I nekako kad sam razmišljao, kad sam dobio ponudu, kada me reditelj Stevan Bodruža pozvao i kada me, to je koprodukcija regionalnog pozorišta Novi Pazar i Beogradskog dramskog pozorišta, i kad su me pozvali, pitali za termine, iako se već dugo razmišljam, već 9 godina sam van Pazara i studiram ovdje i radim i tako dalje, i imao sam želju da posle te Beton Mahale koju smo radili, zbog koje smo kasnije upisali fakultet i tako dalje, imao sam želju da nešto uradim u svom gradu. Nekako mi je to sve vrijeme to držalo i ja sam jedini Pazarac koji tamo nije radio još uvijek. I kad su me pozvali, nekako sam rekao sebi da, Enes Halilović i Ljudi bez grobova je idealna prilika da prihvatim to i da budem deo tog projekta. I bilo je dosta naporno, to je jedan ozbiljan roman. Enes je čovjek koji prikuplja priče, mitove i legende o Pazarcima. I nekako sve to sastavlja, sklapa i tako dalje. Nešto koliko ja znam, mislim da je on za Ljude bez grobova, da je taj roman počeo da pišeš u 5. razredu. Stvarno? Da, počeo da prikuplja priče. To je naime priča o čovjeku koji je imao je svoju ljubav, dao je prsten i ona mu se obećala, i u međuvremenu dok je on bio u vojsci, zatvor i tako dalje, njen otac je nju dao za drugog čovjeka. I on kad se vratio, sve to saznao i tako dalje, onda je krenuo sa sveti i iz osvete napravio masakr, bio je 40-50 ljudi i tako dalje. Ja igram njegovog sina i pričam priču o svom ocu iz cele te vizure, o njegovom detinjstvu, o svom detinjstvu, upoređujem neke stvari, i zapravo mislim da je poenta u tome da li se to
da li se to što naši preci urade i naprave mora da se prenosi na svoje naslednike ili ne mora, da li imamo izbor ili nemamo izbor, da li smo etiketirani rođenjem ili nismo. Tako da je jedan... Znači, jedan sa više strana savremeni komad. Ja sam namerno zato insistirao da mi objasniš ljubav ljudi bez grobova. Da, jeste. Iako se priča o nečemu što se davno desilo, iako je taj mit jako dugo, da kažem da je starije mit, mislim, nije to nešto, nije to neka savremena i nova priča. Ali nekako neke stvari ne zastarevaju. Pa upravo to, da. Da, ne iz ideje da se ljudi ne menjaju na bolje ili loše i tako dalje, nego prosto neke situacije. Da, i ti neki međuljudski odnosi, mislim da to nekako ostaje i mislim da je to najuzbudljivije ljudima. Nekako i ja kad se bavim nečim, u smislu kad radim nešto novo u pozorištu ili kad snimam i tako dalje, meni je najuzbudljivije time da se bavim. Nekako, zato volim te neke takve komade, jer mislim da kod savremenih komada gubimo taj međuljudski odnos, gubimo nešto što je emociju, ljubav i tako dalje, sve ono što je kao da je ljudima neprijatno, da ih sramota da to prikažu. A onda kad ljudima u najmanjoj količini daš to, onda oni super reaguju. Tako da mi smo stvarno imali super reakcije u Pazaru. 10. i 11. februara će biti beogradska premijera u Beogradskom dramskom pozorištu i onda predstava nastavlja svoj život. Igraćemo, ja mislim, na svaka dva meseca u Beogradu, igraćemo u Novom Pazaru, za sad znam da će biti sigurno i Lazarevac, a onda sigurno... Jedno čekamo to da vidimo u Beogradu i evo bez obzira naslov Ljudi bez grobova, to su oni koji su zaboravljeni, vi ćete ove ljude vratiti negdje u memoriju, emociju i usjećanje nas svakodnevnih. Nego čekaj, aj sad posle ovog uspeha, daj ovaj drugi. U Drezdenu opet nagrada. I nije prvi festival i nije prva nagrada. O čemu se radi? Naš sin je predstava Artefakta. Da, naš sin je, igrali smo u Drezdenu, to je, ja sad ne znam, izvinjavam se, jer ne znam kako se tačno zove ovaj festival. Ali znaš da ste dobili nagradu. Ali ste dobili nagradu, da. Festival je, to je za mlade reditelje ovaj festival. Patrik je dobio, a? Da. U stvari predstava je dobila, to je nagrada mladog žirija, što je mene, mislim, generalno svi, mi smo baš oduševljeni tom nagradom, jer je, to su pozorišta iz cele Evrope, igraju tamo i to igraju ozbiljna pozorišta. Tako da je stvarno nama bilo izuzetno drago da smo tamo i posebno me obradovala ta nagrada mladog žirija, jer je nekako uvek kad igramo na stranu, uvek se nekako plašimo kako će publika reagovati, hoće li stići taj prevod da pročitaju ili neće, tako da jer mi igramo na srpskom jeziku. Igrali smo u Bratislavi, igrali smo u Drezdenu, igrali smo u Dublinu, igrali smo u Temišvaru, na tri jezika smo igrali, na mađarskom i na rumunskom je bio prevod i na engleskom. I nekako uvek imamo to, uvek nam je frka da li će ljudi prepoznati naše fore, hoće li reagovati, neće li reagovati. I u Drezdenu je stvarno bilo fenomenalno. Bili smo oduševljeni, prvo ti uslovi u kojima ljudi rade su nemerljivi, nažalost, ovim našim. Ali i reakcija ljudi je bila fenomenalna i tih mladih ljudi koji su hteli da ostanu da pričaju sa nama i tako dalje. I onda na kraju je došla i ta nagrada mladog žirija koji je stvarno prepoznao iste probleme, prepoznao je sve te naše odnose. Mislim, to je jedna univerzalna situacija po pitanju porodice, drugačija samo u odnosu na opredeljenje sina u okviru te porodice, ali iz ideje da i u ovoj predstavi pričate o nasljeđu onoga što jesu odnosi u porodici, nasljeđe onoga što jesu otac i majka i u okviru htenja, želje i uslovljenosti jedne porodice je cela priča. Apsolutno, da. I meni to nekako najuzbudljivije bilo i to sam ja sa Patrikom pričao još kad mi on prvi put dao taj tekst. Prvo što me oduševilo što je to njegovo intimno i njegove priče i tako dalje. I to je uvijek nekako lepo i uzbudljivo raditi. A s druge strane, meni je bilo uzbudljivo to što je zapravo pričao o svima nama, o nama koji, mislim, toliko je slučajeva oko nas da nikad mi familijarno nismo seli da o najbanalnijem problemu popričamo, a za par mjeseci taj banalan problem postao ozbiljan problem i tu dolazi do sukoba u komunikaciji između dece, roditelja. Si čuo malo preuslovljeno o tim traumama koje treba da se zaokruže, o tim odnosima često čujemo od roditelja u odnosu na decu koje nisu onako kako oni žele da bude, kako su oni to zamislili. E, da je bilo kako sam ja, a u stvari ne shvativši, to se vidi u toj predstavi da kako bi on, to jeste baš uslov da ovaj neko bude takav. Tačno, da. Ili kakav je on, kakav je on, nisam se lepo izrazio. I znaš šta je, to je ono o čemu ja, kad je ta predstava u pitanju, to nije njegova borba sa roditeljima, to je njihova borba. To je njihova borba, njih dvoje, sin je to nekako prevazišao, on je došao da majka treba da se operiše, on je tu da pomogne, došao je na večeru, najnormalnije, a oni pokrenu te teme koje pokrenu. I nekako je to uzbudljivo, nekako taj mir koji on ima sa sobom i to je meni super što je
to je nekako predstavnik ove današnje mlade generacije koja nekako sama sa sobom vrlo jednostavno i prosto raskrsti stvari i tera dalje, ne vraća se i ne bazira se na porodicu, oni ako će da prate i da budu podrška, da, fenomenalno, super, dobrodošli su, ako neće, nek ostanu sa svojim problemima, svoje četiri zida i to je to, sin ide dalje. Ako prave probleme u cijeloj stvari, pa da, ako nisu ono kako se zamišlja. Da, e, Orwell. E, kad smo kod sina, izvini, da poznajem publiku, 8. decembra u 20 časova igramo u Bulevaru Despota Stefana, ostalo je još nešto malo karata. E, Hartefak je u pitanju, jedan potpuno fenomenalan prostor, ja to volim da kažem, koji iz onih, ako neko ne zna, nije bio, a u najboljem smislu, koji iz onih specijalnih, kao iz onih serija Seksi grad ili onih američkih njurški, neki venue, gde se dolazi, da se umetnost dobije ovako, na dohvat ruke. Da, i to je vrlo uzbudljivo, stvarno. Da, ali Beogradsko dramsko, Orwell. Da. Kažu, pričali smo o tome, ti si rekao specijalan proces, nema emocije, tako dalje. I ideja, to je pisano 80 i neke, a u stvari nekako strašno deluje i u ovom vremenu. Apsolutno, da. Fenomenalno što, misli, kao da je opisivao čovjek današnje vreme i sve ono što će nas sačeka u godinama posle 1984. Meni je bilo uzbudljivo što sam radio sa Alijom, ona je rediteljka koja je Španjolka, radi u Nemačkoj. Što peva grčku pesmu u predstavi? Pa to mislim da je njena neka... Njena neka trauma. Njena neka trauma iz mladosti. Nisam ja rekao trauma. Pa da nije trauma, može da bude bilo kakav osjećaj koji je ostao tako ne zapravo. Pa da, mislim to je neki lični njen pečat i mislim da je to jako lepo. Nekako mi je to, meni je bila draga ta pesma. Neka nezaokružena emocija, uvek trauma, što ti kažeš. Moguće, moguće. Dobro. Bilo mi je uzbudljivo da radim sa njom jer je žena došla i na prvoj probi je rekla, iznala je svoju ideju. Mi smo svi to prihvatili, počeli da radimo i proces je bio iz dva dela. Radili smo u junu, pa smo u julu imali pauzu, pa onda avgust i septembar. I u junu smo radili samo te neke fizičke, u smislu kretanja i tog nekog, kako bih rekao, hladnog odnosa, ili kako ću to da nazovem. I kad se to uspostavilo, moram ti priznam se na toj pauzi, razmišljati da će to biti, prvo sam mislio da će to biti jako dosadno publici, a drugo da je neuzbudljivo glumački i tako dalje, jer mi nekako glumac iz svoje potrebe da se dokaže i prikaže, on će sad sve pred publikom da uradi. Vatromet. Da, vatromet, a ona je sve to htjela da gasi. Taj požar koji bismo mi da prikažemo na sceni, ona je to htjela da gasi. I kad smo počeli onda u drugom delu da radimo, ona je rekla sve to, taj požar koji biste vi, samo ga svedite u ove okolnosti koje. I onda kad smo vidjeli da to funkcioniše, svi smo postali još smo se više nekako radovali. Zavisnije od projekta. Ono što bih ja predložio gledaocima da odu, da pogledaju taj savremenost, da se ogleda i u tome da u sistemu da moramo svi isto da mislimo, cancel kulture, negde čak i pretnje u okviru porodice postoji da ne smeš da kažeš ono što misliš. Pa, apsolutno, da. Da si uvek, da te uvek neki veliki brat posmatra, da si uvek nekako, uvek te kontroliš, uvek si nekako, uvek svi znaju šta pričaš, kako pričaš, nigde nisi bezbedan. Tako je. Tako da mislim da je to vrlo savremeno i danas. Vrlo savremeno i vrlo bitno. I zamerit će mi. Evo Dano, sad ću da kažem, zbog toga što si carica i što si diva. Yankee Rose, Danica Maksimović u glavnoj ulozi i to je ono što se igra na maloj sceni i generalno svi to prate. Hoću da ti pitam ovo. Ova braća, Složna braća, jel to ima nastavka, ide dalje? A nadamo se i dalje, čekamo da potvrdu Telekoma, nadamo se, mislim da će možda od proleća već to krenuti, jer mislim da je to nekako uhodana ekipa, već dve sezone smo radili, dve godine se družimo po 3-4 meseca i nekako smo stvarno postali vezani jedni za druge i mislim da je zapravo uspeh tog projekta u nama, zapravo u odnosu svih nas, je nekako poklopiti 10 ljudi koji smo skoro svakog dana tu na setu, 10 različitih glumaca i tako dalje, je vrlo teško, a mislim da je uspeh ovog projekta baš u tome. Nekako smo se svi super držali, družili smo se, zezali i mislim da smo iz toga zapravo napravili dobru seriju. A duhovito je kad umemo da se smemo nama kad neko to priča o nama. To je onda jedna specijalna situacija. I da ne spominjemo sama Kasaba, mislim, to je nešto što je već legendarno u prilog onome kada kažu, e pa to je sad već jedno prosvetljenje u okviru predstave. Kada se to igra? Imamo dve ovog meseca, mislim da je 15. i 24. Karata nema? Nema, da. To se odmah rasproda za tu predstavu. Čekaj, samo mi reci, za Zvezdara teatar, kog dana izlaze karte?
Pa to sad zavisi od repertoara. To je vjerojatno nešto tipa krajem novembra izađe za krajem decembra. Novembra, to traje jedan dan i karate više nema ni izašta. Da, to je vjerojatno traje. I baš sam se nekako radovao. Ovi danas su ljudi postavljali, mislim su ovi mjeseci, novembar, decembar, januar, februar, mislim su to mjeseci kad ljudi masovno idu u pozorište i to me stvarno raduje. I nekako video sam, postavljali su razna pozorišta, su postavljali ovi dana slike sa biletarnica i blagajni i nekako vidim da su uvek gužve i to me uvek raduje. Da, nema, to mi dobro, uvek. Ti za sada igraš u tri predstave koje su rasprodate po onome što ja znam. Možda i više. Da. Naš sin, da, naš Yankee sin Rose, uvek, da. Yankee jest, Rose i, kas, i, ove, i Osama, Osama Kasaba. Mada i Orwell je sad, baš je, nekako smo to komentarisali, jer smo se plašili kako će ljudi reagovati, da. Pogotovo kad čuju da je neko sa strane režirao, on je naš reditelj i tako dalje, ali je Orwell evo već uvek rasprodat i tako dalje. Taj naslov je pa jako da. Zanimljiv, da, a i ono kako ste ga odigrali, tako da svaka vam čast. Hvala. I evo je još na kraju samo još jednom da kažemo, ljudi bez grobova, jedva čekamo to da vidimo. Da, ja jedva čekam i baš jedva čekam da ljudi u Beogradu pogledaju tu predstavu, mislim da je vrlo autentična, mislim će im biti vrlo zanimljivo i uzbudljivo da gledaju. Deći za novu godinu. Ne znam još uvijek, vidjet ću. Niko ti nije zvao. Imam još uvijek niko zvao, imam još 12 predstava do tada odigram, tako da polako ima vremena. Ajde, uživaj. Idemo na kratke reklame, posle dolaze uraganke, Hurricane dolaze, imaju novu pesmu i malo to pevamo do kraja. Bože, kakav mi je ova nova. Dajte nam reklame.